Poštovani ljubitelji rakije, poštovani pratioci bloga Rakije uglavnom i svega onoga što mi izlažemo na ovom kanalu, pišemo, slikamo, mirišemo, govorimo, snimamo. Dobrodošli u još jedan video. U ovom videu ću da vam predstavim ono o čemu smo pričali ovih dana, pred kraj godine, a to je bila priča o posebnom izdanju nasleđa destilerije Blagojević, koje se sada zove Koreni. Da. Ovo posebno izdanje je stvarno posebno i ne kažemo bez veze da je ovo rakija samo za hrabre, jer je ovo zaista najjača rakija na tržištu sa čitavih 60% alkohola. Čemu sve to služi? Napravit ću jedan uvod. Naš blog Rakija uglavnom se i tako zove zato što ste na našim stranicama, a i u našim video degustacijama mogli da čujete, vidite, pročitate opise nekih pića koje nisu iz naše zemlje, dakle koje nisu voćne rakije. Među njima se ističu američki bourbon viski, a opet neki od njih dolaze u bocama na tržište na takozvanoj jačini iz bureta, cask strength, odnosno nerazblaženi destilovanom vodom. Ta jačina ide od 50-ak pa sve do blizu 60% alkohola. Jedan takav viski koji smo probali je bio negde 59,8, ali nasleđe Koreni iz Svrljiga na čitavih 60 stepeni. I ne samo to, fenomen jednog bureta, odnosno pića iz jednog bureta, u slučaju rakije iz jednog bureta, takođe krasi ovo izdanje, specijalno izdanje nasleđa koje se zove Koreni. Dakle, ovdje imamo monodestilat, dakle, jednu sortu šljiva iz jednog bureta na jačini takođe iz bureta, kao što sam objasnio. Ona je 60%, ali rakija nije mlada, ona je 5 godina stara. Otuda ova lepa boja, vidite, koja, jel tako, prirodno, možemo da uzmemo neki beli papir, pa posle da vam pokažem kako to zapravo izgleda. Stavite beli papir ispod čaše, ja ću sad staviti dlan, mislim da će to da pomogne i čisto da vidite kakva je boja ove rakije nerazblažene. Sad, postavlja se pitanje čemu sve ovo, čemu, zašto, što bi neko pio. Naravno, ne preporučujem da pijete rakiju 60% jačine svaki dan u nekim neograničenim količinama, ali je ovo jako lep, maltene set. Kada kupite ovu bocu dobijete set za eksperimentisanje, za putovanje kroz ceo jedan razvoj jedne rakije. Takođe, ovo je dokaz da rakija koja je ispečena na nekoj jačini, u ovom slučaju ne ispod 60 stepeni, već sigurno koji stepen više, doprinosi njenom kvalitetu budućnosti koji dolazi sa starenjem. Dakle, ovdje imate 60% 5 godina, dakle, dobijete rakiju u onoj fazi koja je bila nekoliko meseci minimum pre nego što biste vi dobili u boci sa, recimo, 43 ili 5 ili 2% alkohola, da. Ipak i na ovoj jačini, koja onako u teoriji treba da prekrije sve arome, vi ne možete da osetite ništa. Ovdje i kako možete da osetite i čokoladu i zrelu šljivu i neki onako mineralni profil. Ja ću se usuditi da probam jedan mali gutljaj nerazblažene rakije Koreni. Wow. Ovdje ima i marcipana. Naravno da je osjećaj blago, onako anestezira vaše nepce, ali je jako intrigantan. Šta se ovdje krije? Šta ovdje uraditi da dobijemo onako, da otključamo neke dodatne nivoe aroma koje bi destiler, kupažer,
svakako radio, da li u buretu, da li van bureta, postepeno svodio ovu rakiju na neku pitku jačinu, pa ako se slažete možemo to da uradimo sada mi zajedno. Pa evo tu je jedna obična čaša vode, filtrirane vode, dakle ja koristim vodu sa česme iz vodovoda, ali ona ima u sebi ako ništa hlora, sigurno nekih minerala na bazi kalcijuma koji nam nisu baš potrebni. I za početak ću dodati onako punu jednu malu kašičicu vode ili dve i pustit ću da se ovo blago i polako pomeša i dobijemo onako jedan alkoholno-vodeni rastvor u kojoj ova šljiva ima dosta veliku ulogu. Miris je već potpuno drugačiji. Da ste mi sipali ovo malo pre, rekao bi da je to druga rakija. Ovde već ima suvog voća i već vidimo da je to prava šljivica. Naravno, ona je sada jaka, sigurno nekih 50%, pretpostavljam. Ono što se sada pomalja je neko gorko, suvo, lekovito bilje. Nevjerojatno, kao neki prirodni kompleks trava koji se onako koriste u nekim preparatima za baš ovim zimskim periodima za bolje zdravlje, ali tako? Kao neki čajevi, recimo. Polako tu stižemo do uticaja hrasta, odnosno onako na jedan instant način. Dakle, ne čekamo sada da ovo razblažujemo 5%, pa čekamo nekoliko meseci i tako dalje. Dobijemo nešto što će biti rakija vrlo brzo, a ne samo destilat. Igrajte se kako želite, evo sad ćemo da dodamo još jednu, pa ćemo da vidimo šta se događa. Da, ovdje treba pomenuti da kada kupite 700 ml ovakve rakije, vi zapravo dobijete mnogo više količinski rakije koja je na pitkoj jačini, sigurno litar. Evo je vanila polako. Wow. Kakve lepe začinske arome se ovdje javljaju. Imate suvog bosiljka, bibera, one trave koje su ostale, koje su se malo prejavile, su i dalje tu. I dalje je ovo jako, ali ne prejako. Znači ovo već može da se pije. Sad ja ne mogu da izmerim jačinu ovako male količine rakije, ali sigurno smo tu na nekih 4, 7, 8 sada posto. Da li sam pomenuo sortu? Da, sorta je Stanley ili Stanley ili Stanleyka i kako već ljudi zovu u našoj zemlji, koja u ovom delu Srbije, u pitanju je Svrljig, dakle okolina Niša, onako već u daljini možete da vidite prelepu Staru planinu, stižu dosta kasnije, 2-3 nedelje sigurno nakon ostatka Srbije, jako kvalitetni plodovi voća, prelepa stabla, naravno u sortimentu nisu samo ove šljive, već tu ima i čačanske lepotice i nekih drugih šljiva, pa i drugog voća. Pročitajte malo tekstove o destileriji Blagojević na našem blogu. I zapravo kada imate jednu ozbiljnu destileriju, što nasleđe svakako već jeste, kada imate volju, kada imate želju za inovacijama i svoje voće i sve svoje, vi možete zapravo da ponudite tržištu pored 3 iznadredne šljivovice, ja ih zovem po bojama crvena, plava i crna, odnosno trojka, petica i
osmica, možete da se poigrate i sa ovakvim jednim proizvodom koji svaki put različit, jer nećete svaki put dodati isto vode. I uvek dobijete neku novu rakiju. Ja ću još jednom ovo da uradim. Evo, nepuna kašičica. Mislim da je ovo sada neka jačina koja je onako, da kažemo, komercijalna, nekde do 42 do 44,5. Čula vam više ništa ne napada. Ono bilje, onako, ceo taj kompleks postaje onako kremastiji, prijatniji, pitkiji. Biskvitniji. Jako dobra bured. Jako dobra bured sa onim debelim hrastovim dugama. Najvjerovatnije novo bure. 500 litara. Neka moja procena. Najmanje. Šta je još zanimljivo? Pretpostavljam da ako bi nasleđe nastavilo sa ovom serijom, da će se iscrpeti jedno bure, pa možemo da vidimo kako bi izgledali koreni iz nekog drugog bureta. Sljedeće što ću da uradim, spustit ću malo ove rakije na jačinu koja meni odgovara, destilovanom vodom, sačekat ću par nedelja, pa se čujemo da vidimo kako to izgleda. Probajte i vi, malo se poigrajte, zašto da ne, nasleđe koreni.